možda malo izlazim iz konteksta današnje konferencije, ali iskoristite priliku, pošto su od praktično danas, oni su gosti kod nas, nego domaćini, jer će biti članovi Demokratske stranke, da i njima predstavim, a vama najavim kampanju koja će Demokratska stranka krenuti sledeće nedelje, a to je upravo sa ciljem da predoči svim građanima rezultate gradskih struktura od 2008. do praktično sada, početka 2012. godine. Dakle, od sledeće nedelje krećemo u kampanju u kojoj ćemo svakom građaninu Subotice ponuditi informator o onome što smo radili u prethodne 3,5 godine i šta je to što je od predizbornih obećanja učinjeno. Time želimo da dokumentujemo da sve što smo obećali i najveći deo onoga što smo obećali jesmo realizovali i da u konkretnim komunikacijama i u razgovoru sa građanima se upoznamo sa daljim problemima i onima što muči i tišti građane Subotice, da bi na osnovu toga napisali predizborni program za naredni period. Dakle, zajedno sa najmanje 600 aktivista Demokratske stranke, zajedno sa svim funkcionerima pokrajinskog i republičkog nivoa iz grada Subotice, zajedno sa kolegama odbornicima, mi ćemo sledeće nedelje krenuti, tako da će i vama novinarima i predstavnicima medija biti dat taj informator koji će u ostalom biti, da kažemo, naš izveštaj o radu, kao i početak i platforma za debatu šta činiti i raditi u radnom periodu. Evo, hvala, to je jedna dodatna informacija, sad izvolite pitanja po, da kažemo, ovoj temi.